Znači, nama je prioritet svih prioriteta plasman u Ligu šampiona i to je svih Crvene zvezde. I ne postoji ponuda koja može da zadovolji rukovodstvo Crvene zvezde da ga pustimo bilo koga dok se ne završe kvalifikacije, znači tamo krajem avgusta. Znači ne može niko da ide Crvene zvezde, to se ne radi od financijama, nego prosto ne može niko da ide. Eventualno neko od mlađih igrača, rekao sam, ako se pojavi dobra ponuda za Andriju Maksimovića, ono što zadovoljava Crvenu zvezdu, imamo dosta razgovora, dosta ponuda, stojimo čvrsto na stavu i tražimo 20 miliona eura za njegov transfer i ne žurimo nikog. Znači, za sada ostaju svi, do kraja kvalifikacije ne može niko da ide iz Crvene zvezde. Što se tiče dolazaka, rekao sam, dobili smo 2 štopera i levog beka, to je ono što mi nedostaje, što smo najavljivali tokom prolećnog dela prvenstva. Oko Mimovića razmatramo mogućnost dolaska Ognjena Mimovića na pozivnicu od opciju otkupa, ali ta pozicija nam nije sad prioritet s obzirom da imamo još uvijek Seola na desnom beku, da imamo na levom beku novog igrača koji će biti predstavljen i promovisan za par dana, tako da imamo oba beka pokrivena uz mladog Strahinu Stojkovića koga mnogo očekujemo u najmanju ruku kao što smo očekivali i dobili od Nedeljkovića i od Mimovića na toj poziciji. Znači imamo Strahinu Stojkovića kao jednu rezervnu mladu opciju, na levom beku imamo takođe Janana, imamo i malog Abdića, tako da bek u ovom momentu nije neophodan. Ali vidjet ćemo, pratit ćemo situaciju.